Jedan će biti istorijski, gde ćemo u nekih 40-ak panoa prikazati istoriju Keja od njegovog stvaranja 1923. pa maltene do danas, sa osvrtom na neke od najzanimljivijih trenutaka u toj bogatoj istoriji koja traje čitav jedan vek, a drugi deo izložbe će biti panoi gde ćemo izložiti najbolje, da kažem, ajde, možda je pretenciozno najbolje, ali svakako najinteresantnije, najživopisnije fotografije Keja koje su sugrađeni uradili u ovom savremenom trenutku, tako da će posetilac izložbe moći da vidi Kej danas, onakav kakav jest i kakvim smo svi mi impresionirani, tako da će sve to biti pred očima javnosti 20. juna, kada je planirano otvaranje ove velike izložbe i u galeriji Čedomir Krstić. Ona će vjerovatno par nedelja biti dostupna Piroćancima, pa će moći da vide eto šta smo mi pripremili, a za pred kraj godine ili početak naredne će sublimacija svih aktivnosti koje se tiču obeležavanja ove važne godišnjice biti smeštena u korice knjige. S obzirom da grad Pirot zaista ambiciozno je pristupio obeležavanju ove godišnjice,